I pustimo od Robert Zespit, Robert i Emu ponovo u preživljavanju. Malo lago je. Jao, ne znam šta da radim u preživljavanju. Svi koji gledaju ovo, predložite šta da radim, šta da izgradim, šta... Ne znam. Jednostavno, bez ideje sam. Zato ni nema preživljavanja. Evo, imam trenjač, imam ovo. Imam, ovo je kao nešto za pecanje. Ovo je kovačnica, ovo je Iron Farm, ovo je tu staklenici. No onda ovo je mašina koju bi trebao, ona fishing mašina, koju bi trebao malo da koristim, zaboravio sam za nju. Šta je još dobro, kuća, štale, kuća na drvetu, jelka od prošlog Božića. Enching table, station ili kako god, storage room, ako je ovo storage room. Imamo je tu za kravu štalu isto. Onda Nether portal, ovo bi mogao malo bolje da uradim, ali ne znam. Ovo je sugar cane farma koja radi. I imam ove tu za kokoške. Imam za ove tu, kako se zovu, ma, chips, koje puno izlaze odavde na njih. Imam ovaj tu most. I tako, ne znam. Šta da radim, šta da gradim, šta bi mogao da počnem da radim. Ne znam, bez ideje sam. Trebaju mi predlozi. Stvarno ne znam. Obavezno, napišite nešto u komentarima, nemam pojma stvar. Danas bi bilo veoma poželjno da ja idem opet da kopam. Ali, na live streamovima, ako neko nije gledao live stream, počeo sam da radim ovu tu rupetinu, vidiš. Za šta će to biti? Biće lift, ode. Ona je bukvalno. Tako da, to ću uraditi u live streamovima, jer da pravim na epizodi, neću to da radim. Tako da, ono. I, dobro, ovdje će biti merdevine, to sam mislim to ću da radim, alo. Da, trebalo bi da idem da kopam, da pravim ovaj breg. Kako se zove? Treba mi, nemam ugalj, bukvalno, potrošio sam ugalj, tako da. Treba da počnem, ali ne znam, sad ću to. E sad, gdje ću da kopam, ovdje sam išao, tamo sam išao. Onda ima sam, čekaj moment, da bio sam i ovdje, bio sam i tamo, bio sam i vamo, tako da ću verovatno ići ovdje. Tako da, sada opet počnem kopanje, i dok ne nađem neki cave da ga istražim celog, ali. Evo šta sam već nakupio i došao sam do ovdje. I ovdje ima još neki, opa, to je to, to je to. Ima cave, sad treba samo. Dobro, lapis, može da prođe. Ali treba da se osvjetli. E, to je to, sad kad ima cave, sad može. Opa, ovo, opa, jel se ovo širi na veći cave ili samo onako izgleda. I, a ne, samo. Nemoj izveću da ga oladim. Ok, ja mislim da je dobar. Sada, pa ima ovdje nešto. Tako da iću ovdje. Mogu bi da zamijenim ovo sa... Čekaj. A daj, nemoj opet da mi ne rade kontrole. Upa, vidi dijamanti. O, nisam mi shvatio. Very nice, ali nemam onaj moj fortune pickaxe. Nema veze, šta ćeš. Sad ću ja da ga minim. I jedan. Naravno da će biti jedan. Jer se spona ovdje na vrhu. Je, veoma dobro, veoma dobro. O, čekaj, ovdje sam već osvetlio. Ovdje sam već bio. A da. Da, dobro, ovo je odakle sam došao. Ali ima dosta povula. To mi treba, koliko imam. Imam već tek kod prije. E sad, ovdje se čuje neki zombi, ali dobro, to nema veze. Samo, ovdje ima, čuje mi vodu. A i ovaj tu iron. Mislim, nije mi ni nešto potreban iron. Al, ništa se ne ostavlja. I još recimo, dobro. Mnogo lave se čuje ovdje. Sad sam ovu tu malo ohladio i nema više.
Da, ali tamo se čuje, tako da ići tamo. Ići ću tamo da vidim. O da, definitivno ima. Opa, e sad. Da, to je, ja mislim, jedan deo ovog lava pulova i nema ništa sjajno. Mene samo zanima kad ću ja da nađem neki spawner, to mi je veoma potrebno. Treba da pravim već neke ove XP farme, treba mi za farmanje, mending i sve to. Da bi mogao da enchantujem i sve to. Ne. Morao bi jednom da ostavim računar da radi onako da mine. Pa ja se nadam, to je to. Jel u stvari? Ne, moje nešto. A da, pa. Da, to je ovaj tu. Da, naravno. O, vidi ga creeper. A šteta. Ja želo da... Osim, da me ga ubijem. O, vidi ga skeleton. Opa, vidi, opa, ala laguje, opa. Nemoj da laguješ. Ne sjećam se da sam tamo bio. Ali ko zna, jer meni se kad idem da minam ili tako nešto da radim, ostane jer kao, ne mogu više da ulazim toliko duboko i tako da ostanem mnogo toga. I evo ga još jedan skeleton. Zašto zalaguje kada god želi da puca? Zašto? Nije do mene, do Minecrafta je. O, vidi kol, popustio sam. Ovdje baš da je lava. Ja ću sad opet da curi, a nema. Ovo je samo jedan blok lava tu, evo. Ou, vidi ovo. I više nema, ha. O, vidi još, i nema je. O, vidi još, i nema je opet. Aaa, kako. Kako tužno. I evo još ima, ali... Oto. Ne! Sjajno. I sad nemam vodu da ovu polim. Jaooj. Da, sada da idem. Ću da nađem vode, ajde, voda. I naravno da nema vode, naravno, ali dobro, uzet ću gold. E, tamo kad sam gore mogu, mogu da uzmem, da zaostavim sve ovo što sam nakupio. I tamo zalazi sunce, tako da ću da odspam, mislim, tamo. Nije baš moralo, dobro, nema iz. A tu je creeper, čujem ja da neko hoda, ali reku, šta sad se dešava, a dođu vam, tako. Čujem da neko hoda, pa uplaši me, ej čovjek. Da, šta? Neee! Daj, nemoj zezati da se nije voda pokupila. Daj, stopet, jao. Koji sam ja, bak, daj, Nadam se da su to u 1.9, ovaj u 1.13 popravili, čoveče, bre. Sad opet moram da skakućem do ovde, čoveče. A vode ni, nema kao da se... Vidiš sad ide. Hej, a me iznervira, o ne, opet Torčević će otići, sjajno. Ili neće, pa šta sam dole? Aj, kako sam mogao da umrem, ja otišao mi sav XP. Al daj bre, još sam, mislio sam da pokušat ću da se usparim sa vodom. Al daj čoveče, dobro nema veze, sad imam, mogu da se bacim. A dobro, nema veze, i onako nisam imao mnogo XP-a. Mislim imao sam 25, nije ipak 30, ali to je blizu, ali nema veze, bit će to brzo opet sve. Al dobro, nema veze, nije ovo hardcore. Da umrem samo tako da i nije, čekaj, sad moram i po vodu. Je li ovo u stvari prva smrt? Čekaj, statistike. Game quits, dobro. Time played, wow. Toliko dana sam već igram. Dead end jam. Player kills, dobro. Number of deaths, 1. Da, prva smrt. Bar znam kakav će naslov za epizodu biti. Konačno sam ovdje tu opet, ali sa manje XP-a i drugim rasporedom meni inventorija. Čekaj, ovako, ovako, zapone. A, čekaj, zašto? Zašto ovdje lava curi? What the fuck? Ne, stvarno, what the fuck? Zašto je ovdje lava niže? Da li su se lava pulovi kao spojili, ovaj i onaj manji kao i stavio se ovdje niže, what the fuck? Ajde, razbi se. Ali, i dalje mi nije jasno. Da, ovdje ima još.
koristi, a ne, ne, koristio sam Iron Pick, nema jes. Vid, sad je opet lava ovdje. Zašto? Šta se to dešava? A, vidiš, ovdje sam već bio. Al baš se ne sjećam da sam bio. Al, da, bio sam ovdje, da, znam. Al, what? O, učinilo mi se da su diamanti. No dobro, Iron, drago mi se torčevi. Cold, bre, ne Iron. Oh. Ok, ima još lave, dobro, to nema jezim. Mislim, skonto sam ja ovu lavu, ali nisam se nadao da će tamo još biti lave. Da je ovo počelo tako da gori. Ali šta ono treba, za šta mi trebaju ove rude, ne znam, ja. Trebalo bi ja da ostanem da sa aftak farmam, ali nekako me mrzi. Da to radim. I ne znam, ja mislim da je to to. Ne znam koji još deo nisam istražio, tako. Da, idemo kući. A kuća je ovdje, je to je onda. Ah, e da, i ovdje ima kol, znam da će neko da viče kao, propustio se. Al, i još nešto. Znam, vidio sam još kol onako sa strane da ima, mislim da i ovdje ima da. Tako da ono, vidiš, al. Nešto me zanima, evo i ovdje kol, da. Predložite šta da gradim, ili da radim. Trebao bi da radim i onu, kako se zove, ultra brzo furnace, kako se zove to već. Tako da, verovatno između epizoda ću ja još da uradim onaj kao sve materijale potrebne i za ovaj tu elevator i za ovo. I onda da imamo, na primjer, i onda za ovaj tu ultra furnace, ne znam gdje ću da ga stavim, ali. Ovdje ne planiram ništa da uradim, možda da uradim neku farmu, nego kao poljanu cvijeće ili tako nešto. Možda, tako da ne znam. A tu, taj ultra furnace će možda ovdje da ide. Ono što bukvalno stavim ovdje i ono poraspodeli u te furnace. I u furnace poraspodeli coal i onda ja dobijem output chest i tako da. Vrlo zanimljivo. Da, to ću verovatno da radim isto na live-u, neću. Možda ću da uradim na epizodi, ne znam. Ali obavezno, molim vas, napišite ideje šta da radim, ili da gradim. Ali nemojte da mi napišete napravi nešto Godzilla, bukvalno. Ne, ne, napravi nešto normalno, onako što se za jednu epizodu može uraditi, ne znam, ne znam. Uglavnom kapirati, molim vas. Hvala što ste gledali, vidimo se kon sljedećem video. Poj, čao, odda, spavam.